Ćao ljudi, dobrodošli u prvu epizodu kuvanja sa Šaricom. Prvo, danas ćemo praviti super začinjenu supu. Drugo, sve što pravimo u ovim videima je apsolutno jestivo i zato da znate da je jestivo. Ok, prvo što nam je potrebno? Naravno supe, dve su, to je ovo je testo. Zatim celer izmrvljani, čili mleveni, mislim i celer mleveni. Onda bambu slice to jest, i čili iz kesice. Isto još jedan isti takav bambu slice i čili iz kesice. Zatim minki bambu i koker soja špel. I još jedan minki bambu i koka špel. Izvinite, ne mogu baš da izgovorim te nenormalne izraze. I 2 čaše vode. Naravno, vi možete sipati u jedno pa isprazniti, pa sipati opet u tu čašu, ali da ne bi vidjeli pola moje kuhinje dok ja to radim, ja sam ovako. I, naravno, šerpa u koju kuvate. Ok, pa da počnemo. Ovako. Prvo, ubacite supe i ovo što se, ako vam se izumi, isipate. Da, ovako će ispasti, vidite, kao špageti. Indomije. Smeće stavljate sa strane. Ja pravim double jer više tako volim, ali ne morate tako. Onda, celer. Bolje je ovako. Druga rupa. Nije previše, vidite. Čili. Ja volim ljuto, tako da ne smeta. Njam. Da poližeš prste. Ups, ne još voda. Izvinjavam se, moramo staviti i ovo iz kesice. Makaze, samo trenutak, nisam ih pripremila. Evo ih. Sad morat ćete da sačekate dok ja isečem ovo. Evo. I sipate minka bambu. I da isečem drugi ćošak. Ja sam sretna bakica i volim da kuvam. Izvinite na tome. Ovo će biti malo teže. Sačekajte ipak. Izvinjavam se, ali ne mogu drugačije. Malo je teško. Ups, ja ovo uopšte nisam zasepla. Fuj. Au, dodirnulo me je. Evo, sorry unutra, molim te. Ok. Zatim stavljamo bambu i čili. Ovo, to je moja kamera, ako to vidite. Isečemo bambu. Da, tu se nešto pravi, ali to nije bitno za naš video.
vidite, ali mnogo je teško ovo raditi s jednom rukom. A bambu je ukusan. Izvinite što ovo izgleda mnogo odvratno. Sad vam je jasno zašto se ovo zove super začinjena supa. Sad čekajte da sipam ovo malo što je ostalo. Tako je. Nadam se da vam se sviđa naše kuvanje. Beži šalice. Zatim čili. Čili con carne. Zatim ponovimo onu malo pregadost. Opet. Zatim zasečete i ovo drugo isto. Mislim to ste vidjeli malo pre, a i to svaka budala zna da uradi. Bljak, ovo je zadrvnula šavicu na glavu. Sad je više nikad u životu neću pipnuti. Sad ćemo malo ubrzati. Ja ovo mogu da završim za par sekundi, ali... Vidite koliko začinja na jednom mjestu. Ovo je isto smeće. Zatim sipate vodu. I drugu čašu. O da vam pokažem nešto. Da li vam se sviđa moja majica? Lipa! Okej. Da se vratimo mi na supu. Vidite kako lepo izgleda. Naravno kad sam ja kuvarica. O da sam nešto. Onda to stavite na rernu. Upalite rernu. Ako rerna hoće da se upali naravno, pošto je moja malo luda rerna. I onda čekate i onda usipate u neki veliki bokal, pošto verujte mi ovo ne izgleda kao da će biti, ali bit će mnogo, mnogo puno supe. Pa onda sipate to u veliki bokal, kao što je, samo trenutak, u ovakve stvari, vidite. Takve stvari. U te stvari to sipate. I onda sačekate i sada vam neću to sve pokazivati, zato što će trajati jako dugo dok supa uopšte krene nešto da se dešava, a dalje pretpostavljam da svi znaju sami. Ne znam šta ću vam pokazati u sljedećoj epizodi, neće biti tako skoro sljedeće epizode, ali nadam se da će vam se dopasti, pa... Uživajte u kuvanju sa Šavicom! I mojom novom majicom, vidite. Maca! I ne
napišite u komentarima da li vam se sviđa moja majica. Sad moram